ragazzi, luoghi, notte, super mazzi. Mike, Tomajka! Odakle, ajde pokaži se samo desno. Odlično pokaži se. Život jeste boranija, a da pjevam ne znam nija. Život ljulja, život roka, šta je pjesma turbo pouka? Da li su to te turbine? Ćao, ćao, pozdrav, Razno razni ti bataci, mnogi mnote su parvaci. Majke, majke, saja, majke. Majke, majke, saja, majke. Ona ne zna ni da pijeva. Bobinama samo zjeva. Ja vidim nešto. Preview, opa! Jebem li ti krvavu majku, pedersku. Pedrčino jedna. Oni dođi, Pedrčino jedna. E sad je to Rondir već. Ja majke. A ovako nije. Ono nije bio Rondir. A šta si mu uradio? Stavio mu gusenice. Ja. I sad je Rondir. Sad sam skinuo gusenice. Sad sam stavio gume normalne i sad je opet se krije. To ti je mare, šta sam ti rekao? Majke, majke, saja, majke. Majke, majke, saja, majke. Majke, majke, saja, majke. Majke, majke, saja, majke. Telefončino? Bote, ali troši, šta je ovo koji gurac? Sred leta sem pamuk, boga jeba, pa šta je ovo? E, ne ide mi ovo sejanje nešto u pičku materi. Tika taka tika taka tika taka tika taka. Ne ide, ne ide, definitivno. Vozdra Raja, vozdra. Jeli, jesi radio sa pamukom ti isto, ne? Ćao, ćao, pozdrav, inače u igri, nikad. Ja samo bez season moda. I koliko ide na sat ovo sranje? Ide... U, ide, ide. Ide, da. Piše ti koliko ide ovo. Ne znam, nisam gledao nikad, nikad nisam to radio. Da, jedno... Da, da, da. Koliko je ovo? 18 metara, ali tako? 10 km, ono. 5 metara širo. Hoće li te li pomoći svom prijatelju? Pošto ste i nama da... pomogu, to ćemo mi te. Pa ja vama nisam pomogao, ali vi ste barem veći onda ljudi od mene. Igra krene. E, a gdje stoji to beše? Gdje je to? A, evo je, dobro. Ne, ovo je pretovarno. Čekaj. Da mi radite svoje, ja poteraću ja. A šta ti treba u stvari? Seme i džubre.
Evo ja sam kod tebe, brate. A ti si kod mene? Da. Dobro, prijatelj, izvini onda. Uuu, vidi, rendira. Puco majke ti. Hvala, prijatelj. Opa, sa Fendom došao. E, sad počeo Fend, ovaj... Počeo Fend... Da se koristi samo za ove neke vanjske poslove. Čekaj, stani malo. Pa ne mogu. Aj sad bi trebalo da može. Dobro, čekaj. Šta je ovo? Aaaaaaah! Sujubio se da kajem da ovaj fend samo smeta ovde. Ajde ti! Samo remeti mi ovde lepotu, razumeš? Aha, hoćeš to, čekaj. Aj sad. A, malo je zezno to, vrate. Aj sad, idem da sipam vode. Ne, Ivana, da ostrak dođeš i nasipaš jedno i drugo. Čekaj, brate, neće da sipa. U stvari, oči. Nam nestaje. A moraš skroz doći iza ravno. I onda spustiš skroz dole onaj. Ali te ne... Moraš do baterija doći. Skoro. Evo ga, sipa. Marko Mare. Nije tu, a? Normalno. Normalno da nije tu. Molim, brate, zvao si. Hoćeš ovde da ostaje, može ovde. Pa ostaje. Jebite si, majku, viš. Nam dosta ovde da se... Tragove nikak je da ne ostavljam, ništa, a? Ne. A, vidim, brate, da nije bio tu, vidim. Tragove, ništa. Gde ti imaš tragove? No, ono ide, pamuk ide na neku širinu veliku, brate. To. Kukuruz. Gde mi John Deere? Ne idi sad. Ostani ljuba. Evo je Nina došla, ej. Došla! Švajcarkinja. Gde mi je Lovra da vidi šta vozim, brat? St. Gallen. Devojka iz St. Gallena. Lovro, brate moj, da vidiš šta vozim. Šta voziš, brate, voziš prvi put u životu, voziš nešto da valja. Hvala što je. Vozim zver od 370 konja. E, istane. Jer ga slušaš, brate? Ga slušaš šta pričam, brate? Ne krenjaj ti tu tako puno. Sad mu valja John Deere, kune se u njega. Sad, do juče je pišao po njemu. Jeli, momci, da pitam ja vas, zašto vi to kultivirate bez onoga stabil kultivatora? Ne znam, ja to upalim. Nema da se zajebate, ozbiljno vas pitam. Pa ne znam. Ozbiljno ti kažem. Pa nismo znali da treba sa tim. Brate, gotovo je sad. Pšenicu, ječam i ovo sad u buduće soju, sve ide. Sa stabil kultivatorom, već.
Da znate. Pravo si, brat. Lift CTRL-S. Tako ništa je. Ne. Nemoj sad, gotovo je. Pusti. Da, sad nećemo, ajde. Kad krenemo ovu pšenicu da tanjiramo nešto i to... A čekaj, da smem ja da probam da vidim kako to izgleda? Pa možda probaj, nemoj tu, probaj na pšenici, ovako ću da je spremaš, šta? A, dobro. A, da. Dobro, ovo je, ja mislim, 8400. R. Maretov je 8400, a moj je 8370. Neka se muči malo, nek se dernja, vrat. Koga jebe. Mare, ako druže moj, vrat. Ne plaćemo mi. Jel' tako i što ne? Oh. Jao, gde je Trifković da me vidi sad? Jo-ho-ho! Da što mi rekao? Nemaš, ti je pojma, druže. A kad sam rekao da nisu ni za kurac, jao. Došlo mi da kažem danas, nije ovaj Stefan Trifković nije ništa bolji, vrat. Ali ko je neću, popizdeće, znaš. Vi... A ovo će, popizda bi on sigurno. Bi rekao, šta ovo je Mare, Kenja, nešto, samo Kenja. A ja, brate, danas mi je bio dan za Kenjanje, znači, vidi. Ono. Mislim da bi, šta je ovo? Da, Lovro, brate, okej, okay, sam se jebo vas oružje. Jeste, brate, 8370, a Mare to je 400. Moje 400, bre, da. Da. Jer momci lute za topom svi. Pa Mare to popravlja, brate, ne sekiram se ja, znači samo gas. Ako ćeš drugim, sreća ti sreća. Trči neće, to znam. Tako da neće da mu fali ništa, samo gas. Zver je ovo, ipak. Jao, ej! Iz Kenja ću se za sve pare, ej! Nije mi dobro! Od ovolikog sranja, vrata, koje sam čuo sad, vrata. Hao, majko, mila sveta. Šta ja sebi dozvoljavam, da proživljavam, jel' tako, Sifun? Eto, i on kaže isto. Slavko, brate. Mislim ja mislim da nije privatan, da. Samo ne možeš da nađeš ovaj dirt, to je problem naš. Da. Dirt nema ovo, sivo. Da, dirt je privatan. A Joe Deere nije, brate, imaš ga. Gde mi je Lovro? Lovro, slušaj ovako. Znači, brate, gore vazdušare sirene. Unutra je perverzija. Znači, top, zatamljena stakla. Samo ti kajem, Lovro, nikad nije kasno, ali on se... Pa jebi si mater, bre. Materu, bre. Da. Pare, Lujo, koga briga, druže, vat? Vidi ovu! St. Gallen, devojku. Medire Miloševića, ti čuješ ovo, alo? Ma seljanija, vat. Kenja mi se, evo. Ovo je sad odmah, vrat. Da, poteralo te. Odmah! Vidi ovo, ej. Potrošio sam pamuka, imam 47%. Tek sam... Au. Ništa ne, bacaj u onu... Puni onu, onaj seed maker, vrat. Treba će nam, veruj mi da će nam trebati. Ja sam punio, sam vi ne punite. Eto, sad mi ne valjamo, do kurca. Pa da. Ajde, idi Milošević, provjeri li ima u njemu. Idi, puni one, ono treba će nam, baš će nam trebati mnogo. Brate, jel ja mogu da radim nešto od vas dvojice? Što je sad? Neka buba me čačnula. Idi Milošević ovo, idi Milošević ovo. To je zato što si sad zavoleo John Deere, sad si postao gospodin, razumeš? I onda kaže, pojel Milošević ništa nije uradio. Brate, pa ne mogu od vas dvojice. Kad već ne radiš ništa, onda bar budi koristan ovako u nekim drugim. Ne, ajde, digni dupe s tog John Deere-a pa ide vidi, jel ima semena tamo.
Ko ja? Znam da je u kabini lepo. Druže, ja se jem ovdje, si normalno. Ne, ne, Ištvan, Ištvan. Ko? Ištvan je, i on ima 200 sati na tom dondiru. Ima, da. Pa ima, da. Dobro, brate moj, danas mi se vozi John Deere, eto, danas ću da ga vozim. Pošto je ovo moj John Deere, vozit ću njega danas. Ja ti rekao ti sifon, aaa. Da si mu ovo govno, dosta za danas. Jebi majki, ugasi. Evo, ljudi, vidimo se sutra. Pozdravljam sviju, ujebi ga. Ujebi. Ide puši, piše. Ide puši, piše. Moram, moram. I piše, ti puši. Inzipiralo me najkrati. PP. Koliko P? 3, 4, a? Ko je ta? 2, 3. Gde je sifon? Pa jebači majku, piše. Koliko P sifon čina? Ne znam i sam. Biće, biće. Jebote, šta je ovo, ej? Au, vidi. Evo, što trebati na jednu i na drugu stranu sjemu. Pa, mislim da neću. Mislim da bi mogao krug jedan da pravim, ali na jedan krug moram da kipujem. Tek sam vidio gdje sam sad. I sad vraćam se i bojim se da neću imati ni da dođem do ćoška dole, tako da. Dobro, brate moj, izvini, nisam dobro pročitao. Ja mislim da ću mu imati za pun krug, da. Treba se tu sutra... sestu otići gore. A, misliš na ćošak? Zajebo se. Od sutra si. Fan, da, da. Ma, menjat ćemo, vrati. Ne prodajem nijedan, tako da menjat ćemo. Jedan dan, jedan, drugi dan, drugi i tako. Da im nabijemo malo sat. E, gasim, gasim, ljudi. A. Što? Ebi ga, zaboravio sam veš, nisam. U izolaciji. Aj, čao, čao. Čao, čao. Aj, čao. Čao. Možemo se mi zezati koliko god, ali volim ja i John Deere i fan. Samo ne klasa, nikako. Pogotovo onu trulju s gusenicama. E, pa mogu ti reći da ne skače, brate, dobar je. Težak je on, jebiti njega. Jebo mater, vidi ovo, vat. Da bi? 7%, pičku mater. Koliko si posjeo, da je malo krenu sam krenu? Pogledaj koliko si posjeo. Ujebo. Što jedan pravac i u ovratinu radio govorim, no gotovo. Uuuu. Samo seme ide, to je dobro. Pa dobro, evo sad ćemo mi ovo istamburati pa ćemo ti pomoći, vat. Ma ne žurim, ja ne žurim nigdje, moramo da. Koliko imaš ti tamo, išto ne? Pa ima još, pit. Evo te šutla. Prva reč koja uđeš na server je jebote šutle.
Veli što ne. Ne, Mare, ova sad verzija je bolesno odrađena. Jeste, pa znaš šta, svi oni manje više iste konfiguracije rade, znaš. Da. I oni drugih uzimaju, samo je pitanje ko će, ovaj, ko ima više volje kod Dino, recimo. Dino ima 25 konfiguracija na onom John Deere-u. Nema nemoj da odabereš, vate, hoćeš mali rezervoar, veliki, hoćeš... Da, da, da. 100 točkova ima, 100, znaš. Znaš, evo, tako ljudi, si... upravo gledate najlepši traktor na serveru. Sramota me da ga vozi. Evo, neću gledati ovo što u monitor. Ne li slupaš traktor, alo? Znači, upravo gledate najlepši traktor na serveru. Mora Lovro, mora da vozi Fenda, zato što sam mu to otero tamo sa semenom i nema drugi. Sviđa mi se ovaj dirt, nije loš. Petroviću, Mare nije moder, brate, tako da... Sve da jeste, ne bi to napravio. To je gubljenje vremena. Neko je već napravio to bio, ne znam ko. To je za 17, da. Ako mi je suđeno bez tebe da živim i sam... Aj, jao, brate, kolika njivetina za pamuk. Ništa ne, ovaj će nas ubije s pamukom. I sam da se budim u jutrima svi... Tri komba je i pić. A, u, brate. Da, brate, John Deere i vozi, jeba. O, Bože. Samo John Deere. Nemaš ti pojma. Šta je ovo? Ovo mi je neki case, vidiš. Ali sa dirtom. O, dobar dirt, sviđa mi se dirt. Nema gusenica, obična guma.
Ova truda za to. Da voziš ovaj zeleno kejsa. Casey. Dorađeno za tursko tržište. Da, da. Obolu slonovače, eto. Eto. Da plakat ću. A brate, samo John Deere. Zbog odlaska tvoga. Para. Čak ne može se ni jedan i po krug napraviti. Jedan krug i to je to. Nema, i puca svo seme. Pa, 63% mi je ostalo, ako sipa sam onom kraju. Znači, ovamo će imati 20 i nešto posto. Seme. Seme ne više nego džubreta. Džubreta ne troši gotovo ništa, ono. 5-6 punjenja svakih. Tako je pojene, brate. Umjesto ove krune si treba staviš vatru. Mada, brate, ne bi se ja ni sa žutom felno zajebao. Je tako, Mare? Ja, Isuse Bože, što bi rekao Juka, Isuse Bože. Isuse Bože. Bukalo bi tako rekao, Isuse. Isuse Bože. Bože te sačekaj. Isuse Bože, ono. Samo John Deere, samo John Deere. Dobar, dobar. Ovo je dobar. Klas isto je dobar. Ma svaki traktor je dobar, ljudi. Možda kenjamo do prekstra, ali... Jeste, možemo mi da se zezamo koliko god. Znači, sprdamo se svaki stream, ali... Svaka mašina je dobra. Zna se, svaka ima i prednosti i mane i tako da... Nema tu, već. Naravno, o ukusima ne treba raspravljati, to je. Svako ima nešto što voli i to je to. Kakvog ti ukusa imaš, prijatelje, već? Ko? Pa ti, kad voziš Fender. Kakvog ti ukusa imaš kad voziš Klasa, brate? Što, ajde, druže, to je mega traktor, već. Klas i mega traktor. Čista snaga, već. Ja, evo, niz nogavicu, brate, poterala me. Dobro, kaže Juka. Proljevčina, ona onako žešća. Najgora. Klas je mega traktor. Ja uvijek bio. Idem uvijek bio, druže, nemaš ti pojma, brat. E, moj Bojene, IMT. Nemoj mi, brate, IMT-a. Nikako. Barem meni, možda ga Mare voli, ali... Ma te, koga voli? Voli ga samo onaj ko mora da ga održava, zašto je jeftin. Pa, i nije jeftin, jebo mu ja mater. Skuplje za održavanje od Rusa, da znaš. Dobro. Za Rusa možeš na trafici da kupiš, deo. Skuplje za održavanje, skuplje od Rusa. Ali ne može da mu prismrdi, to je problem.
Jeste, Nina. Mare te tražio. Evo, evo, evo. St. Gallen, devojka. Devojka iz St. Gallena. Rekvercujem 100 puta, vat. Druže Mitroviću. Vas je napravljen da vrši. I ništa drugo. Tako je, Bojane. Traktore, golo govno. Vidio mont. Da bi. Podigo Selić, selo. Da, okej, vrate, nema tu moda. To je do kompjutera i do grafike. A možda sipaš, može. A mogu jedan neko. A se... Zajebavaš. Sramota me da vozim ovo sranje, lajte. E diraj mi traktor, alo. Ja se s tvojim traktorima ne zajebavam. Znači su moji traktori ozbiljni, druže, vrati. Tvoji traktori su ozbiljni. Svaki, svi do jednog. Jao, majko moja. Ništa, ne čuješ ti ovo? Gle, ovaj, ali me kune, ovaj Đole, brate, ali me kune za ove 8 gige. Ali me kune. Nina, brate. Tihi. Bojene.
na šta misliš, brate? Napiši. Ti si ostala bez konja, Nina. Ti si sad samo... Još na sve tri njive da sejem pamuk, a? Da. Da, da, žuta felna, danas žuta felna. Ja mislim da bi trebalo da prodamo Fendt. Ja mislim da ne bi trebalo. I ne diraj mi traktor. To ti misliš isto ne? Može. Kao mi je za RX. Pa i ja sam za to isto. Alo bre, kakva kurac RX. I još mi ta trulja u dvorištu fali, onda mogu da se ubijem. Što brate, umjesto Fendera? Ma beži bre. Ono ne liči na traktor uopšte. Ne, ono je stroje, a ne. Ono nije traktor, ono je stroje. Ono je drtina. Pojede tri ta tvoja Fenda za doručak. Šta on zna ti bre? Da, da, Bojane, da, ne, da. On ne zna ništa. Danas John Deere. Šta ti je kažeš za čovjeka koji je ono... voli Fenda, vrati? Šta ti s njim da pričaš uopšte? Šta on zna? Tele koji Stefan. A čekaj, šta će ti tu akciju? Sebe da dotio. Semena? Seme, isto ne. Pa valjda nisam ovaj džubre dome. Pa eto, znači nije blesav ništa. Pa ne kažem ja. Pa rekao si da je blesav, šta sad kurac? Ne, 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 hoće neka da ga uvati 5 minuta, ali dobro je. Kad ga nas... kad ga nasekiramo onda... Ako ima još jedna prikolica, napravi to i to. Ne stigne taj namješat, toliko treba smo dva oblasti. To treba izgledati cijele godine mješati, već. Evo da. Cijele godine imati ono jedno 500 tona u svakom momentu, već. Ozbiljno? A, Mare, gle, Bojan kako te kune. Da, da, kada igra 17, ko brate, nije izlazio iz 1050. Da, da. Gde je moj 1050, gde je moj 1050, samo to viku. Amo, Dronde, druže, nemaš ti pojma, brate. Trebam ja tamo god, ne trebam. Meni? Ovo je Milošević. Ma jo, brate. Sad će to ispizditi. Srednji pogled.
ljubav sad. Opsovo je Nina, da, Ištvan je opsovo. Pa hoće on to ponekad. Da sam opsovo. Ne znam, sad si malo pre nešto opsovo. Kulač. Lepinju sam opsovo. Jebem ti lepinju. E ti Đole, ojbino, ne kenjaj. Slavko, ti nisi normalan, boga jebava. Da, MB track. Đole, brate moj, pa kad bi njemu kupili Fenda, ne bi ni on izlazi iz Fenda, veruj mi. MB track. MB track, bože. Zašto je ta MB track to za... Da se ide po pivo, brate. Da ga koristimo za prodavnicu, brate. Sačuvaj Bože. Čekala. Tako je Bojane, tako je brate. Fend je tu da radi. Tako je. Gdje ćeš ti, alo? Alo, ne idi ti, alo. Ivanka Manijaković. Pa istorice, ne idi. Sen Galenice, ne idi. Nemoj da ideš, brate. Ivanka Stanković. Ivanka Manijaković. Ma Lovro, brate, kakav MB track. A ja tebe čekala. A što? Nemoj pogrešno me shvatiš, ja sam rekao majstorice zbog ovog ključa. Nina je okej. A ovo Nina je okej, okay, to je tebi umućeno. Nije okej, okay, ništa to, ne. A nije okej. Nije okej okay, to. Da, to što piše Nina je okej, okay, to je tebi upućeno. Ivanka Manijaković. Sad je ona dama, ne može da sluša muziku, jao je bože, ej. Ivanka, nemoj da me nerviraš. Pa još kad bi ti pustio nešto normalno, bilo bi super. Što vas svi je, šta fali vas svi, prijatelje? A, vas, a onda ok, ništa izvinio. Normalno, pa nemoj mi te... Propade mi firma. Mare, koji ti omiljeni traktor, pita čovjek? Pa ne. Svaki mi valja. John Deere, normalno. Mislim, John Deere je na prvo mesto. Belarus 820. Ali onaj sa ravnim mostom, Eurolux serija. Taj mu je omiljeni. Opa, neko nam sluša tekstić, a? Opa, Ivanka. Kod koga se to čuje, alo? Kod mene, ja slušam koje pesme. Ja sam samo pojačao da čujem koje pesme. Da kaže, kod koga ste čuje, alo? Znam ja da si alergičan na to, ne znam. Crno.
To, to, Nina, to. Pa daš mu, brate, onaj paletar, samo da se sija. Manijakice. Manijakica. Evo ti, dobio si. Da je stražio. Manijakica, nemojte mi sekirati manijakicu, šta vam je? Pa pazi, jedini koji joj sekiraš si ti. To nije tačno. To ti kažem. Bije ne nerviram. Ja zgazio sam dva čovjeka na brzinu. Ja Lako mislim da je isto on sekira najviše. Noći prolaze, tebe još nema. Nino. Ja, što? Pa ne znam, evo Mare, nešto bunca. Mare, bunca. Baci tvoj drug tebi da dođi da... Pomogne. Crno me oko zavete, crna me kosa snage se, srce mi ukopano stave, ručna ruka ostade, srce mi ukopano stave. Ojete. Kakva rečenica, brate. Ja te ukopu čeka, nego šta je? Koga? Ivanku Manijaković. To ja. Pa ja nisam, ja je nerviram. Da bi ja nerviram. Pa neko mora, brate, da ti si naj... Pa gledaj chat, jebem te. A ne, ne može internet. Znao sam. E ljudi, pazi ovo, John Deere, pazi ovo, slušaj, kažu luta. I da jeste, i da nije, Ivanka voleće, samo njega. Lovro, brate, skini ovog John Deere i neće se pokret, sigurno. Druže, to je John Deere. Jao, šta sam, kako sam Stefanu poslao na linkove kako ore. Ono stvarno, onaj John Deere ide u pičku materinu, ono što sam poslao. Da? Ide jebote, ore, ono ne osjeća, na. Stefan, odmah, šta ti znaš, ti si ovakav, ti si onakav. Kamo mi dojalo, druže. Da. Ti normalan. Šta pričaš ti, brate. Ma dobar je, John Deere samo nije... Ovaj... U odnosu na Fenda nije udoban kao Fend, znaš. A nije, da. Fend je udobniji mnogo, znaš. I možda ganjaš po njemu ništa, ne, u kabini to se to ne osjeća. John Deere je tvrđi dosta, znaš, ovaj. Ide on, ali kad pređe preko neke džombe, vidiš kako odskoči, brate. Pa znam, brate, da. Znaš šta je Fenda? Fenda spašava i ta kabina, na primjer. Vešanje kabine. Pa vazdušnje jastuke ima, ovaj, bre. Ima vazdušnje jastuke, a ispašava ga napred, on ima ovaj nezavisno vešanje napred. Znaš, jedini traktor koji ima nezavisno vešanje. Toga možda spašava mnogo. On ima vešanje, brate, ko auto napred. On ne može da jebe ga. On u glavi. Ne vredi, Nina. Ne vredi. E, ona tu... Manijakica iz St. Gala na mene uči, vidi. Zamisli ti to. Pa ja ne znam stvarno, vrati.
kao ti je ovo, ti je ono. Bože, bože. E sad je dobra pesma. Pa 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 ra da. Pozdrav Daniele, pozdrav. Šta ste radili, isekli ste ovu šumu? Aha, sa 14 sam spojili, je pamet. Ne znam šta smo radili. Pa ljudi još. Ne znam, nisam pratio radnju fabule. Ne mogu sama. Mi smo mogli srušiti cijelu kartu, pa ovako ne znam skužiti. Ne mogu sama. Kakav hit album, ljudi moji. Nisam se čuo, ne javlja se nikom, bre. Javit će se od mene. Brate, ja sam ga poznao po Alfi. Pozdrav, Danči. Jesi tebi javio manija? Tvoj? Ne. Ti ga zvao? Nisam, napisao sam mu na Messenger, ali ništa. Nema odgovora. Ne, ne valjamo mu više, a? A, valjamo, brate. Valjamo, nešto je on sad upao u neku beta fazu, znaš. Danči Papalina. Papalina Jelčić, Trifković. Da. Dio moj. Ma nije Gogi, gdje je privat? Samo je Dirt privat. Ovaj dir ti sive boje, vidiš. Kaže Milošević, ko da gaziš po pepelu, ja si u Kenjo, brate. Kad sam to pročito. Brate, gledaj kakav je siv sad. Ovo je pravi dir. Ali dobro, pazi, realno. Nije brown, realno, razumeš? Da, nije brown, da. On da. Treba da bude sive boje. A sive treba da bude zato što je to, kako bi ti rekao, kao zemlja koja se osuši, razumeš? Brate, i zemlja je siva, nije brown, jel' tako? Pa jeste. Koliko se ja razumem u medicinu. Pa, šta je onda problem? Pa to ti kažem. Ne mogu sama... Prvo, malo, malo možda samo da je tamnija ova siva i bilo bi top. Safete... Znaš ti tu pesmu? Oj, Safete, Sajo. Tara ili jo? A što si se bolan? Da, da, znam. Oj, Safete Sajo. Da ćemo da čujemo to. Taj mega hit.
Pa traktor koji se načuje. Fend. Tamo sranje, već. Fend je gospodski traktor, već. Zašto? Za potapanje kupus. Prođu pet vrata njena. Moralo je biti tako. Slušaj, što radiš ti? Evo, perem, idem se. Ajde, da treba mi si imao. A gde si ti? Power. Evo, tu u čošku, do. Dolu u čošku. Jebem ti sunce. Aj, čekaj. Pa šta ćeš kad voziš Fenda, onda si najgori, jebi. Če na ovcu u društvu. Bez tebe ili sa tobom. Nosi neverstva sa sobom. Okrenu leđe i hodom. Gde nam je ovaj? St. Gallen, evo ga. Evo opet sunca. Što je bilo među nama. Dobro veče, Lazare, dobro veče. Rocky Boy, šta te muči, prijatelj? Pomoći vam ako možemo, čuj se. Jao, gledaj, trulja, majko moja. Da ti ispuni. Ništa ne. Brate moj, pogledaj najružniji traktor u istoriji farminga. Jedao sam da uko sjeme. To je normalno. Mislim da Giants nije uradio ružni traktor. Ne dođi iza. Da ostrak već. Rekaj. Ima neka mašina za mene. Ma. Ručno čerupaljka, već. Jel ima ovaj... Pa nisi instalirao driver, Rocky Boy. Za grafiku. Nesrećni su mnogi ljudi. Hvala. Gotovo? Do. Dobro, brate moj. Laki, bilo je lepo, brate. Dobre. Samo nemoj da mi tražiš, da je oprosti. Kaži srce je doželju. Koliko je bilo ljudi? Bilo je oko 250 ljudi. I dok li ste svirali? Pa, tri nešto. Ali legao sam pola šest, znači. Smo sve popakovali, došli kući. Bojene, brate, ovaj klas, mare, to ova trulja sa gusenicom. Jebi, Roki, to je već sad pitanje malo ovako kompleksnije, znaš. Vidi koji kompjuter imaš, koju grafiku, pa instaliraj drajvere, to se moraš, mislim, ne možeš. Igraš bez toga. Mare, to ova trulja, ovaj, faksio. Pozdrav doma koji, pozdrav. E, si slušao Baje skoro? Kog Baja? Nedeljka. Šta? Jel ti si Vatra, jel ti si Oluja? E, to ću sada pustim, bravo. Eto. Dobro me pusti, gdje sam i zaboravio za pesmu. Koja ruši sve pred sobom. E, sad ću da pustimo.
Manijaka za manijakicu. Sad će te trsi. Sad si najebo, brat. Manijaka za manijakicu. Pa i sad. Uuu, brate. Offroad. Castrol Band. Castrol Band. Ne čujete sad on ništa, prijatelji. A dobro, ajde, recimo ti. Tebi lakše radi ti. Svuda gde je tvoja noga stala, samo mene zapalila nisi. Jaaa! Nisi upoznala. Jer ovakvog nije upoznala, ej, manijakica. Svuda gde je tvoja noga stala. Čuj sad. Samo mene zapalila nisi. Jer ovakvog nisi upoznala. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. To je da. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Palila si, žarila srca, od uvek si umela i znala. Vladala si nad ljudima mnogim, samo mene nisi savladala. Palila si, žarila srca, od uvek si umela i znala. Vladala si nad ljudima mnogi, samo mene nisi savladala. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. A ti onda počni da seješ 17. Pa kako se sjeme dobro, počnemo sjeme dobro. Ide kući po sjeme. Brate, dođi tu da vam pomognem. Dođi vam. Nije baš mi malo ostalo. Jebemo tablo i da vam spavim. I rušila uvek sve pred sobom. Tako još jebem u tablu, idemo spavati. Ali ako odeš, preboleću rastanak sa tobom. Palila si i žarila srca. I rušila uvek sve pred sobom. Lepo nam je, ali ako odeš, nisam ovaj, ne gledam na mapu koliko još ima. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Još i danas tuguju za tobom. Pa, pa, ra, ra. Palila si, žarila srca, svuda gde je tvoja noga stala. Samo mene zapalila nisi, jer ovakvog nisi upoznala. Palila si, žarila srca, svuda gde je tvoja noga stala. Samo mene zapalila nisi, jer ovakvog nisi upoznala. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. Svi oni s kojima si bila, da. Još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. I svi oni s kojima
kojima si bila, još i danas tuguju za tobom. Ako mi budeš došao sa fandom da seješ, sejaćeš na drugom kraju mape. Alo. Samo John Deere prijatelj. Pa ja je oči da sejam sa tog bilo. Pa, pa, pa. Šalim se ja malo, naravno. Ovaj. Gde si, dolaziš, si blizu? Pa evo, čekaj da vidim. Aha, dobro. Kad dođeš posle, javi mi se i sa mnom dovatiš GPS pa ćeš uz mene ovdje da seš. A čekaj, išta ne? E. Pa nema treće selice, brate. Kako ne? Pa gde? Pa nije tamo u... kod 5 miliona, gdje se ostao. Ti si uzao ovo od kuće? Da. Onda ima tamo kod 5 miliona jedno. Aj, evo ti u garažu, pa ima 3, evo ti 3 garaža. Onda, onda je tamo, dobro. Evo idem ja tamo. Idem ja onda pod nju. Žarila srca i rušila uvek sve pred sobom. Aj sad. Mara, ti tu na te lopti ne ostavljam, a? Na brdu? Da. Gdje bi trebalo? Doma goj, brate. Baca gnojivo i onda malo ostaviti, malo jednu crtu. Što je li ova radi? Jel Mare, to pitaš za Fenda ili mene? Ne mogu da povatam, radio sam nešto, nisam čitao četak. Ovo je John Deere, šta je s to? Ne, ne, pita čovjek da li voziš Fenda. Ne, ne, kažem, koga? Kažem, ovaj, čekaj. Ovo ne preskače, ovo je John Deere, brate. A ne, širije ti je GPS radi te uzbrdice. Da, to znam. Pa možda preskočim malo. Na knapi, pa ima tu još da se sve... Da, evo malo, crticu ostavio, da. Dobro si ti otvorio, tada sam video. Malo, vrlo. To se i ne vidi, ne primećuje se. Stvari ne ostavio ništa, ali... Knap, onako, knap, knap ide. Evo je selica, to je to. Probat ćemo tu ladu. Me sjebo ištva. E. Jesi ti prodao ovaj iza silosa? One placeable tankove. Da. Pa ja imaš malo sjemeno što ću. Ja krenu da dospem, brate. Evo, evo, stižem, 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 polako. A ljudi, polako, nije ovo avion. Ja, već opet bez sjemena. Rekom ti ja. Ja sipam na onom kraju. On, tu mi ne treba.
Svega što vuče za naša sada. Zadnji kraj mu zostaje. A ja kajem, govno, govno, brat. E, ne serite vas dvojica. Treba staviti jedan stiker, onaj govno, brate, na njega. Nemamo te sa sve govno, očima, brat. Da, tega, blato, brat. Tega, točko. Tu majku ti. Tegao je točko. Pa tegovi. Nemate vi pojma. Vi ste navikli na te rbine, jedi ga zelene. Ne vozite gospodski traktor, brate. To je limuzina, bre, prava. Je to Belorus, brate. Posraću se, dobrovoljno. Da, vidiš. Tačno bega malo i na GPS-u. Pa to radi tog brda. Malo se pokliže. Tako je doma gojim. Tako je, brat. Bend je... izmišljen traktor. Kad i brda imaš već površinu širu nego što. Da. Pjes pokazuju. Strašan orkestar, ovaj mađioničar. Baš dobro sviraju. Daj se vidjeti da čujete šta radi Borko, ali ovo nema na YouTube-u. Koliko je, 12 metara? 18. 18. Ujebem ti sunce. Gdje je onaj? Evo ga, čuj sad. Idemo Niš. Možda te sačekam? Ne moraš, teraz. Nasipa mi ovaj... semena. Svaki krug semena. Vjerovatno. Da, troši ovo dobro. A ja, gle brda, maj. Sreće pa si džondirom, da si šupenio... Da, da si fendom u Kenja bi se. Trebali ti tegovi u točkama. E, nema te Off-road, brate. Mod. Au, brate moj, s ovoj teli.
Mislim da je ovaj kanal oboren da je bio ovaj snimak. Možda i nije. Ali su ovaj teli. Čuj se, opa. Mogu misliti kako se isto na vas trulja teli. Moj prede komačić. Prede komače, a uspud rote vatra pola metra. Kao kaže, treba mu blatobrani, treba mu svetla. Da, blatobrani. Za Fender. Samo tegovi, brate. Tegovi, blatobrani. Svetla, blatobrani. Jeste, brate, vi se zebate, ali ja nemam tegovi. Deblja šara na gumi. A gumi su nove. Dobro, jebite, samo vi jebite. Pomogao je, brate, pa nego šta je? Šta misliš? On samo 8530 i vozi. I ovo ostalo što mora. A sad je vozio Fender, na primjer. Da, sam pretero sjeme. To ti kaže. Ja ovaj obiđem sa onim pogasnim šutle. Samo šutle. Da, drka mene varate, jer sa onim pogasnim šutle. Kako sviraju, gospoda, a? Da. Dobri su, baš su dobri. Borko, već. E, dečko njo. Ništa. Oho. Jesi vidio kako se štelaju GPS? Jesi vidio, a? Ti pojma. Moj druže, radim ovo godinu na vrat. Ti još nisi vozio čudirat i nisi znao gdje ti dupe, gdje ti glava. Sad jednom ušteluje GPS, pa mora kada to rondira. Evo, Kenny. Tako je, Domagoj, brate. Tako je. Čuj se, opa! Možemo se mi zezati. Kako svira čovjek, samo kad doće, brate. Ima to, je li to moguće ti, Miloševiću? Da ima tako dana kad bolje sviraju lošije, brate. Pa ima, brate. Ima. Ide im, brate. Nekad im ide u pičku materinu. Baš gledam za Borka, pretpostavljam to i kod vas tako. Brate moj, pa ima. Volja, kakvog se raspoloženja danas. Da li ima para, sve to ima. Čuj se do. To je normalno. Thank you.
80. Skinite ga, nećete se pokajati. Opasno, brate. Jedva sam dočekao, brate, da na John Deere naprave da se otvara zadnje staklo. Jedva. Prašina ulazi. Ulazi, brate, u kući kompresor i duvod. Naučio on to od Fenda. Fendi nema staklo. Naviko se. Našere, brate, sve. Naviko se, znaš. Fend kaže... Naviko na prašinu, pa ajde. Da. Pa 400 konja, brate, kod njega je 400, kod mene 370. Kako su ovo simfonijski orkestar, moj druže? Ba, bolešte mi. Evo, ćemo dotrati bliže ova. Dotrati. Ma ne, da dođem pa ćemo zajedno. Stao u tri kurce. Šta, dobro sam stao? Ajde si. Zapeo nisu. Ajde probaj. Malo nazad. Dobro. Pa što ga možda četvrtog dana zime skida. Moramo s njim puno žurit odmah. Završite ovo ostalo što ima prvo onda. Gledajte šta su dve mašine, ne one isto ne otrulje. Staj šta nam sviđa. Gledaj ti bre šta su traktori, a ne ta tvoja. Ne bude. E, otkrio John Deere danas, sad Kenja odmah, vrat. Čuj sad ovo, čuj sad. Pa nije, vrat, da. 20 konja jače, nije to ništa.
Tako je, off-road. Tako je. Aha. Da, da, Lazare, brate, kod mene kork stoji tamo iza sedišta u standu, samo... Kad mi se zasvira, udri. Bije Borku, ubija je. Sedi Borko, zaslužio si. Pozdrav za Ćupriju. Al se ternjaju, brate. Al se ternjaju. Ozbiljna mašina. Otkud to da ti nije skinao blato, brane? Što, pa lepši je sa njim. Je lepši, a? S ovim gumama je lepši. Prirodno. Sa širim gumama. Gledaj, išta ono što seje sa duplim gumama. Idem da se roknem odmah sada. Idem i ja da se obesim u momentu. Evo, ti pojel. Voli on to, sve što ima 1000 konja i duple gume, to je to. Ako bi moglo, isto ne, tu bi ovaj 8370, možda staviš troduple. Što nisi uzeo ovaj i stavio one, Goodyear one. Velike one gumčine. E, sad može muzika, gas Mari. Offroad, izvini brate, nismo pročitali niko, ne znam tačno koja je verzija, ako neko zna neka kao čovjeku. Ozbiljna ekipica. Ali ovo koci je obedio najbolje, čuj se. Ti stavio uže blato vreme napred, a? U nazad. Jesam, ali sam stavio i američki tank. A vidi, stari tank. Naravno, trougao je stavio nazad.
Uspori malo. Da? Uspori malo. Da usporim. Malo, dobro, kreni. Slikaš? Da. Par. Koliko ima tu? Ima još... jedan krug. Ima. Moramo sipati, a? Aj, sipamo. Ja onda odjedem na ono da radimo vratine, a vi poslije dođete. Da spavam. Da je sad? Aj, moj, ja ovo tri moram se dići. Pa si mislio, koliko da nema ovdje na svoju? Svema, brate, šta se mislio? Bar da posejemo onu tamo. Koliko ima tu išto? Nima jedan krug još. Pa imate dole još otišće. Do dole? Pa ne znamo s kada nam vlasiti nešto. To će Milošević. Dobro, šta hoćeš da imamo sejemo dalje? Sjemo pamuk dalje. 14, 15 ili 17. Sjemo... 14, 15 i 17, sve tri. Dobro. A šta ti hoćeš da zaglaviš? Ne, hoću da kao gospodin sklopim celicu. Da. Idem da sejem, a ti završi taj do tamo, odi samo. Evo za manijakicu. Poslije ćemo se jel vratiti. Jel vidite vi narode kako oni mene ovaj... Vrate, to je zato što si više za fenda, shvataš. I mi smo, ti si za nas. Evo za manijakicu od manijaka. Manijakicu, jao brate, nisi normalno. Reci! Nisi normalno, jo, vidi fertilizera, nemam. Da jebote, zipam fertilizera. A jedno ti fenda tamo nazad, imaš doli gore. Ima li kući fertilizer? Kući? Nema. Ima se to nema, nemaš ima. Vratit ću kući pa fertilizer. Da. Ajde, kud gledaj. Evo, gledaj će mi ne gledaj. Za manijakicu! Ali, pa on je ove traktore davne, barem. Šta? Ove što vuku u seme i džubo. Poterat ćemo, neću ja ići da spavam do 3, tako da lagam. Daj, ne može zabavati do 3. O, svaku noć do 3. I ustajem u 8, idem da radim. Je, oj, nije nadam. Pa ne spavao što ćeš, mi tu ubijali se, ali mi je došao spavao. 45 minuta sam ovo skurio, da. Nisam, ne, nisam, radio sam. Nisam. Rekao bi ja da sam spavao za... Puta 4! Ha, mi je bio 6. Vrata, evo ti pogledaj na update u koliko smo na serveru. Ispod 12. Ispod 12.10. Nevjerovat, to je bar od urniša, a ne plaća ništa. Dajte se da biste poweri. Parila si, žarila srca. Od uvek si umela i zna. Halo, Vujo, kurac. Sajmo, ja idem da igram snajpera. Samo mene nisi zavladala. Jer ti si vatra, jer ti si oluja. Koja ruši sve pred sobom. Nećemo, sigurno. Ti si oni s kojima si bila. Još i danas tuguju za tobom. Jedno. Sada ćemo ono su gore 17. Ma i ne moram, pola jedan. Kako ćeš? E, kako god, brate, meni sve jedno. Nije nikakav problem. Ja znam što neće. Ao, bit će lovro pamuka, brate, da ću u Kenja ćemo se. Usreći što pamuka, brate. I rušila uvek sve pred sobom. Lepo na reali ako ode. Ono govno ide 10 km na sat, brate. Pa dobro,
nego šta se kombajn. Da, ođe ti, pa nije da, nije tu... Epo ga je, ovo je, loše je stvarno. A kako ti je štresko ono metar i pol? Da, ha, ha. Jer ti si vatra, jer ti si oluja, koja ruši sve pred sobom. Pa dobro, nisu volke i divetine, brate. To je namenski rad. Još i danas tuguju za tobom. Jer ti si vatra, jer ti si oluja. E, sad ću vam da pustim jednu pesmu za Ninu. Specijalno za Ninu. Još i danas tuguju za tobom. Paj se do. Ja. Pazi sad. Da je ljubi mi da se zaljubi. Ne bi tužna bila pesma ova. Ni čovjek što plače ispod kestenova. Jel, brate, ti bio žao da brzo? Nije, nije. Šalim se, naravno, ne trsim je, to je naša drugarica. Šalim se, ja, malo. Ali dobro, ova je pesma baš onako, za te nekako posebne, ovaj. Za manijakicu! Ja siromak i dete za sela. Ja ću ovdje da ostavim film direkt. Ona gradska lepotica vela. Da ćemo da vidimo, da ćemo da sejemo kako mi Milošević kaže. Ajde, šta ima već? Za život mi probudila nadu. Evo, pite ljude. Sreli smo se aj, posebno. U velikom gradu. Ajde. Za život mi probudila nadu. Aj, šta mi beše da je ljubim. Dobro, ti si da je lepotica i sirota. Mišli da. Da je ljubim. Ne bi tužna bila pesma ova, ni čovjek što plače ispod kestenova. Ostadoše rane, sam izlazim pijan iz kafane. Venac tuge plovi mojom rekom, otišla je sa drugim čovekom. Venac tuge plovi mojom rekom, otišla je sa drugim čovekom. A ne bi tužna bila pesma ova, ni čovjek što plače ispod kestenova. Lepo ko u bajci, vraćam ti se kao dete majci. A ja stavan mislio išta će da bi dotera tamo traktor. O jebe se njemu oni zašao. Ćemo mi da završamo. No brate kako hoćeš mene sve. Šta će meni gračka cura vrela. Ajde završamo. Okupimo mašine i... Oženiću devojku sa sela. Da, da, pravim odlo. Ja sam tu sutra sigurno. Ja sam popotno. Dobro. Ne bi tužna bila pesma ova, ni čovjek što plače ispod kestenova. Kaj? Pa, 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 pa.
ne bi tužna. Pa, pa, ra, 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 ra. Ništa, ja vas pozdravljam, laku noć. Hajde prijatelju, prijatelju. Brate, pozdrav, pozdrav. Hvala ti, uživaj, odmori se, pa se vidimo sutra, tu smo. Naravno. Paži. Ćao, ćao, laku noć. Ode, ti da blejiš još na ti spiku, a? Ćao, čao. Pa, hajde, tu sam. Ja ako nemam... ti trebam, tu sam. Pa ja ću malo da snajperišem, da se zebavam jedno sat vremena, idem da legnem. Neću da jurim. Pa da ti tu dve misije da igraš, to je to, šta. Kako vreme proleti kad se zanimaš tako kad igraš, kad se udubiš, pa. Mogu da spavam i ne moram, nije mi, kako bi ti rekao. Teško bude da ćeš nam se ti pridružiti, ali ajde. Teško je jako. Šta? Ma ništa. Ovaj... Šta ima na njivi, šta je ostalo? Pa ima onaj klas i fend. Ja ću klasa poterati, ti potere fend. Ja samo da ja ovo dovučam kući. Ajmo simfonijski orkestar za kraj. Ti opro, jesi? Da. Da znam šta mi činiti. Gledao kako stoje životinje, mi smo prespavali. Simfonijski orkestar. Simfonijski orkestar Međioničar, ja. Borko. A, Borko? Borko je simfonijski orkestar. Da. Ej, sviđa mi se ono što su radili, brate, sa Oliverom. Znači, mnogo, mnogo jako. Mnogo. Baš mnogo jako. To je brati u Obrenovcu, u Domu kulture. Obrenovcu? Da. Ajde, Ivanka Manijaković, manijakice. Laku noć, laku noć, Nina. Ivanka Stanković.
lepo. Narode moj, ja vas pozdravim, vidimo se sutra uveče. Nastavljamo dalje. Ima setva pambuka, ima svega, bit će. Laku noć, pozdravljam vas. Bit će posla. Cijela ekipa i vidimo se sutra popodne. Laku noć. Laku noć, pozdrav.